Na ovom prostoru do pre nekoliko dana postojao je samo jedan stari tobogan. Zahvaljujući inicijativi građana i odborničkoj grupi Srpske napredne stranke, prostor je oplemenjen i postavljene su nove, bezbedne sprave za dečju igru. Mnogo lepše i tu je dolazilo do povrede nekog deteta, baš neko povredilo dlan i to su sklonili, sad je okej, tu se igramo i to. A ovo danas što je dodato, to je okej. Jedino se pod uradi da se stavi ta guma ili nešto drugo da deca ne padaju na beton. Baš je lepo, baš mi se sviđa. Deca imaju park, imaju gde da se igraju. Baš je lepo. Posle samo mesec dana od inicijative nadležni organi uz podršku javnih preduzeća završili su posao. Parkić je sada mesto okupljanja i mladih i starih. I mi smo kao odbornici u Skupštini grada dobili inicijativu od građana koju smo predali Dragomiru Petronijeviću kao članu veća i on je to naravno posle prosledio i sve je sprovedeno u delo. Trudimo se da što više budemo na terenu, da razgovaramo sa našim sugrađanima. Ovde nije ranije bilo igralište, bilo je jedan stari tobogan koji nije bio bezbedan po decu. Mi smo dobili inicijativu zajedno sa našim preduzećem Zelenilom Beograd. Njima smo prosledili, sproveli u delo. Član gradskog veća Dragomir Petronijević najavio je da će se uređenje i obnova igrališta nastaviti do kraja godine i pozvao Beograđane da svoje primedbe i sugestije prijave Beokom servisu.